Ovo je vaš oltar, kako je to ovo tužno. Prisegnite, ovo je za vas pripravljeno. Moja zakletva vama bila bi izdaja nečeg uzvišenog, što je vama nejasno. Izvolite sjesti. A Hrvatska? Zar nije Hrvatska najsvetije pravom Hrvatu? Pravom Hrvatu, da. Pogledajte se u ogledalo. Vi ste izdali domovinu. To su činjenice. Ma vi mene mrzite. Zašto? Izgleda imate nešto osobno protiv mene. Ne umišljajte, niste vi važni, ali ako baš želite da budem određen, ako u politici ne dozvoljavaju da se čuje vaš glas, onda vam preostaje jedino mržnja. Ma, za ime Boga, vi niste političar. Vi ste književnik. I takav potreban Hrvatskoj. Ne razmećite se, nije Hrvatska kurva da s njom brišete vaše bljuvotine. Niste vi Hrvatska. To je ono što vama izgleda nije jasno.